dragi učenici i gosti i domaći, želim da vas pozdravim. Pozdravljam učenike iz osnovne škole dr. Dragiša Mišović i njihove učitelje, takođe učenike iz osnovne škole Milica Pavlović, koji su došli u pratnji svojih učitelja. A naša želja je bila da se učenici druže kroz učenje, jer videli smo svi da je vršnjačko učenje i zanimljivo i efikasno, tako da smo pripremili javni čas na temu Život i delo Dositeja Obradovića, a u povodu postavljanja Dositeja Obradovića za ministra prosvete pre 200 godina. Pošto je to tema koja se nalazi u izbornom programu za niže razrede, ona je ovde obrađena na, nadamo se, zanimljivi i interaktivan način, gde bi trebalo i svi vi koji ste kao u publici da učestvujete, da nešto zanimljivo naučite i nadamo se da steknete i neka nova prijateljstva, drugarstva. Isto tako želimo da se družimo i u buduće i ovde i u vašim školama. Budite pažljivi i hvala vam. Kulture i prosvete. 2011. godine obeležili smo dva veka od imenovanja Dositeja Obradovića za popečitelja prosveštenija, prvog ministra prosvete srpske države. Mi smo mali, ali znamo duhovnu, naučnu i prosvetiteljsku vrednost velikog Dositeja Obradovića. On je uspešno pomerio granice srpske kulture, zatvorio granice stare i započeo stvaranje nove književnosti. Utkao brži, sve straniji i moderni kulturni razvitak. Zato u njegovu čast i sećanje na njegova velika dela posvećujemo ovaj javni čas. Budite pažljivi, na kraju ćemo zajedno proveriti koliko i šta smo naučili. Rodio sam se u Čakovu u Banatu. Rano sam ostao bez roditelja. U školu sam pošao još za života svoje majke i pamtim dobro da sam osjećao veliku radost kada sam sa bukvarom u ruci išao u školu. Brzo sam savladao bukvar, pa sam onda prešao na proučavanje pobožnih knjiga. O datumu rođenja Dimitrija Obradovića nema pouzdanih podataka. Smatra se da je rođen oko 1740. godine u Čakovu, selu u rumunskom Banatu.
Već kao dečak pokazivao je želju za učenjem i znanjem. A sada ćemo čuti šta su naši drugari napisali o Dositeju Obradović. Dositeju, ti što si nam bazne sačuvao od zaborava, veliko ti, veliko hvala. Ti što si veliku školu otvorio i učio Vuka što je azbuku stvorio, veliko ti, veliko hvala. Hvala ti, Dositeju, na poukama tvojim, mi ti sada uzvraćamo pesmama svojim. Dositej poručuje mladima: oslanjajte se na iskustva starijih. Mlad čovjek treba da pročita što više različitih knjiga i stekne raznovrsna iskustva. Trudite se da istražujete i saznajete čistu istinu. Dositej je objavio Sovjeti zdravoga razuma, izabrane misli i savete učenih ljudi. Zatim objavljuje Sobranije, najznačajniju knjigu Dositej izdaje u Leipcigu 1788. godine pod nazivom Basne. U vreme izdavanja ona je bila najčitanija srpska knjiga. Moja će knjiga biti za svakoga koji razume naš jezik i ko čistim pravim srcem želi um svoj prosvetiti i narave poboljšati. Prevodio je basne Ezopa, La Fontaine i drugih, ali nikada nije prevodio doslovno, već ih je prilagođavao svojim čitaocima. Čuvao je samo osnovnu misao basne, posebno naglašavajući poruku naravoučenije basne. Učenici četvrtog razreda dramatizovali su basne Kurjak i jagnje i basnu Jelen. Kurjak, sav iscrpan od pasa, leže kraj jedne reke. Opazi nedaleko ovcu, pa je počne moliti. Smiluj se na mene, u velikoj se nevolji. Donesi mi malo vode. To ne bi lako učinila. No, jako si se izdrpan i osakačen. Ipak si kurja. Pa se bojim da nisi više gladni, nego žeciš. Bogatstvo steći može i nepravedan čovjek. Može se zabavljati, slati i zobiti. Visoke nauke i dostojanstva može zadobiti. Ali, pravičnošću i vrlinama ukratiti se, to zlo i ne valja srcu, nije dato. Ćora Vjelen namisli da pase pokrenu. Zdravim okom na suvo okrenu. Od strane morske ne bojeći se ničem. Slučajno prolazići tuda, ribari ga ustrela. Aj, neverno more, baš ti li me izdade, od koga sam se ja nadao da će me sačuvati? Naravno učenije, nikad niko ne može znati otkuda ga beda i napas mogu znaći. Često izbjegnemo velike nepasti, a onda gde mislimo da smo van opasnosti, opasnosti, iznenada i naprasno, nađe nas nevolja. Razumno je dakle, svakda se čuva.